Iako je mlečno govedarstvo najugroženija grana poljoprivrede, većina stočara u Šumadiji ne odustaje od posla koji se generacijski nasleđuje kako bi opstali na selu. Danas smo u selu Cerovac između Topole i Kragujevca na farmi Jovana Milovanovića. Kako izgleda život srpskog domaćina, jedan dan srpskog domaćina, zimski dan oko Svetog Jovana i kakvu godinu očekuje u priči iz Cerovca? Dođeo smo u Cerovac, jedno pravo šumadijsko selo, udaljeno od Kragujevca koliko? 15? Da. 15 km, a od Topole? 20. 20. Kažu pravo šumadijsko selo sa dobrom infrastrukturom. Recite nam koliko je ovo vaše selo? Odakle mu ovako lepo ime? Pa, selo Cerovac je postalo po Ceru. A ima oko 900 stanovnika, blizu 300 kuća treba, 280-290 kuća treba da ima. Da li je to pretežno ratarsko-stočarski kraj, pošto znamo ipak od Topole vinogradarsko-vođarski, a Cerovac je više ratarsko-stočarski, jel da? Pa ima, ima više. Ima dosta ljudi koji se bave stočarstvom, poljoprivrednom radima, to što... Čime se vi bavite sve, konkretno vaše gazdinstvo? Čisto poljoprivrednik. Lična karta, šta kaže? Poljoprivrednik. Koliko generacija u kući, evo vidim ovde podmladak? Pa... Majka? Majka, supruga, burazer i ja i dva. Tri generacije. Jovana, koji si ti razred? Šesti. A ti, Anđela? Treći. Koja škola? Treći godinu. I koliko li je dečice sada u školi, jel znate? Kod mene je samo 18. 18 ukupno, u celom selu. Jel idete zajedno, treći, šesti razred, ste pomešani u razredima ili svaki razred ima, kako ide? Ja sam u Desimirovcu. A ti si u Desimirovcu. Koliko je udaljen, koliko putuješ? 3 km. 3 km. Ideš peške ili... Autobusom. Dobro, nema više ono vreme đaka. Ne. Koliko je bilo u tvoje vreme, Jovane? Koliko je bilo? Ovde u Cerovcu je bilo 36 đaka. Tad je bilo 36. 37. Ti si, koja beš, 84. godište. Dobro, sad se znači prepolovio broj. Pričaj nam, kako si se opredelio u stvari, jesi... Još kad si bio u njihovim godinama razmišljao da se baviš poljoprivredom ili si nešto drugo maštao? Sve sam radio i u životu i posle smo rešili poljoprivredu. Kad si odlučio da se baviš poljoprivredom? Pa imamo ono 15 godina više. I šta te najviše opredelilo? Si razmišljao možda i da odeš sa sela ili si znao da će? Pa nisam. Razmišljao, razmišljam tu da obnovim to, da ne propadne. Ćale pogoni sam učio, radio. Ja sam nastavio isto i deda. I deda je imao krava. Deda je došao iz Šenja u 2 godine. Odakle su Milovanovići došli? Iz Šenja gore. Dovela ga njegova majka u 2 godine kao dijete. I tu je ostao i podigao ovu kuću. Koliko sad imate objekata ovde u gazdinstvu? Kuća, ima objekata? Kuća, zgrada, garaže. Pomoćni objekt ima, boga mi pokrivić. Dve štale, tri senjak. Dedina štala i tatina, to je jedna štala? Nema, to je sve novo. To je sve novo? Sve je to novo urađeno. Ćale je radio, posle sam ja nastavio i... Znači, otec je krenuo? Staro, nemam ništa u dvorištu. Sve je to izmenjeno, urađeno, koliko smo mogli, borimo se i dalje. Ko najviše pomaže? Supruga, Dušica? Supruga, majka, ona po najviše pomaže. Jel da? A tu i devojčica? Teca Sigla i ona. Goran i Dragan, braća od tetke. Da, da. Evo, pa vi ste ovde u stvari ko rođena, braći, spomažete se. Da, da. Kako izgleda, da kažem, ovaj jedan zimski dan na selu? Ima li zimi sigurno manje posla nego leti? Pa nije manje. Pa išto ti da? Pa isto. Isto. Stvarno, pa nemoguće ipak. Pa isto. Ovaj sneg vas malo ometa. Ne. Ne. Pa ne peta. Svaka mora da se radi. Mora stava da se radi. Da vidim kako izgleda jedan radni dan, Jovane. Šta vi od ujutru pa do uveče? Kad je udarno vreme? Prvo je jutarnja muža. Ujutru čišćenje, polaganje, silaža, davanje muža. Kad se to završi? Do 9? Pola 9, mi pola 6 idemo u štali. Znači ustaje se već u 5? 5 i 10, 15, pola 6 smo već krenuli, do 8, pola 9. Dok obavimo sve to, završimo, posle do ručak. I popodne, popodnevna smena je duža? Pa, oko 2, pola, 3 krećemo ponovo i...
I dokle traje ta popodnevna smena, znači polaganje, čišćenje i pa, sve ostalo? Do 6 sati uveče. Do 6 sati. Kad je sezona, nema ni spavanja. Jel tako? Ima Boga. Jer se i noću radi? Teramo do 12 sati. Iako je pun mesec ili kako vidite noć? Ma nema, kad je žetva, kad je nešto stovaramo. Spremamo za ujutru, da ti ako stovaraš sutra do 10-11 kad ješ u njivi. Znači mora i noć? Nema, da, noć. Poljoprivrednik nema odmora. Jovane, i prodaje sa kućnog praga postoje, evo komšije, vikendaši dolaze? Da. Dragana, vi kupate mleko? Da, redom. Jel da? Mleko, sira, jaja, žitarice. Pa nije nam ni rekao da pravi sir. Da, pravi sira. Za svoje upotrebe. I za mene. Pa dobro, malo i za tržište. Pošto smo mi najbolje komšije. Jel tako? Pa ima i suvog mesa, dobro, to smo videli. Ima, sve to dobro. Jeste probali? I kobasice dobre? Nisam probala, nego sam jela. Tu sam i na Slaviji kad se sprema i kad se kolje. Pa dakle ste vi? Ja sam rodom iz Trnave, živim na aerodromu, a muž mi se rodice. Ovde ste kao vikendaš? Pa imam ovde, ja. Ovo mi je domaćin broj 1. Jel da? Ne u Cerovcu, u Sumadiji, a možda dalje. Jel tako? Po čemu se ceni danas jedan dobar domaćin? Pa po tome, evo muzor. Poštenje, rad, sve na leđa, sve na snagu. I dobri proizvodi domaći, puna pušnica, puni ambari. Ja garantujem, i moja porodica, imam dva sina i unuka, znači ja garantujem za to. Jovan se ne voli mnogo da se hvali, ali neka kažu drugi. Nije on taj tip. Jel da? Meni sve što treba, evo primer, juče. Imam koze, nestala hrana, bala, cena, sam do tera, sam iz tovari. Jovane, ništa nam to niste se pohvalili. Ne, nije ono ti. E, pa to je možda i bolje. Ne, nije ono, ne pomaže on samo meni, moju porodicu, nego sve. Pa predsednik je crkvene opštine, nije slučajno. Nije slučajno. Nije slučajno. Ovo za sestru, ovo su se tražili, a ovo je za mog Jovu. To su i pokloni, dakle, za vaše komšije. Ja, njima i oni, meni, znači... Povodom Jovanjdana ili kojim povodom? Ne, uopšte. Hvala. Uopšte, mi te ne gledamo za praznike. Jovane, dva traktora ovde, a ima, čujem, vidim, imaš i treći ovamo, je li to očev beše? Čale, ono je pokojnog oca traktor, nasledo. Ja sam ovaj kupio 2009. u novembru mesecu. Ovaj sam kupio pre dve godine. Ovo je Belorus? Belorus, nov sam kupio. Šta si kupio za tri godine? Kažeš, dosta si obnovio za kratko vreme i mehanizacije. Kupio sam traktor, plugove, ovu rolo balirku. Prikolicu za stajnjak, taniraču i uradio sam ove garaže, tovilište. To malo li je? To je borba. Borba, jel da? Pa dobro, ali zahvaljujući čemu? Da li je to sve zahvaljujući bikovima, tovu bikova? Gde je najveći, da kažemo, prihod što kažu, gde su ti evropski fondovi za srpske domaćine? Da li su to bikovi gde može da se zaradi, da kažemo... To je neka para koja može da se malo uloži. Kupi da se odradi nešto. Jel da? Nema neke, mislim... Velike zarade? Zarade, ali skupi se neki dinar. Pa taman da se obnovi mehanizaciju. Kad ima neka cena, mi malo dobijemo, kad padne, mi ćutimo, strpimo, šta ćemo, tako je... Čekate bolji moment. Bolji moment. Morate da se strpite. Dobro, sad u ovom momentu koliko bikova? Pa sad imamo ovde trenutno 11 komada. To je novi turnus krenuo. Imamo nekih 10 teleta spremljeni da ubacimo u jedan boks, a sad razmišljamo da će da ubacujemo, da nećemo. Cena pada. A dobro, možda baš kad pada, tad treba to vidjeti, jer će posle toga da skoči. Pa, tako je obično bilo. Ja mislim da će da napunimo to. I ovdje sušiš kobasice. Tu smo malo izneli domaći proizvod, da malo vetar i mraza, ali mraza nema i sušimo na nekoj promoji. Thank you.
novo, moderno tovilište. Evo, kakav objekat zahteva tov junadi, da kažemo, odnosno bikova? Pa sad smo ovo napravili, imali smo dole neki vezu sa vezovima, a ovdje smo napravili pušten tov. Ja, pušten tov. U čemu je prednost ovog sistema držanja? Pa, malo je lakše za rad, malo je... Lakšali smo posuse. Koliko bikovi vam više odgovara da nisu vezani? Sigurno im više odgovara da nisu baš vezani. Zbog čega je dobri? Zbog bolesti nekih? Pa malo brže istižu i tako. Jel idu na ispašu? Ne, to... To davno završeno. Zašto? Zašto im ne date da izađe na ove lepe livade? Jer imate možda neke livade gdje... Ko bi to uhvatio dole. Jel tako? Dobro, evo da kažem, ovaj turnus sada najnoviji, jel su to sve vaši bikovi ili ste ih dokupili? Pa ima nešto moji, možda smo kupili jedno dva komada. Odakle ste kupili? Tu iz sela. Iz vašeg sela? Da, da. Koja je cena bila sad posljednja, s kojom ste zadovoljni? Pa ja sam dao nekih 2.9. 2.9, a prethodna je cena bila u prethodnom turnusu? Bila je 3.3. 3.30. Koja je cena ta koja vama pokriva te troškove i da kaže... Pa negde oko 3,5 evra bi trebali da budu na mi ovo što radimo i da bi nešto mogli da pokrijemo neke troškove. Evo, da li traži ovaj lepotan možda malo sila? Koliko on može u tom turnusu ili u jednom danu, koliko hrane pojede jedan bik? Pa nismo merili, mi dajemo jedan koliko možda pojedu, mi sipamo stalno. A u jednom turnusu kažu da ide i možda 2 tone? Pa, stvarno, nismo, to ni merimo, ni gledamo, kad bi merili... Dobro, imate li vi dovoljno hrane za vaše bikove, sa vaših njiva, koliko obrađujete? Imamo, treba da imamo, sad vidjet ćemo kako, ne bude neka suša, nešto, vidjet ćemo kako. Šta se proizvodite, kukuruz? Kukuruz, pšenicu, ječan, ovaz, vertikal, silažu za bikove, za krave, to sve. Čime se hrane bikovi, koliko oni obroka imaju, koja je struktura obroka, šta im ide ujutru? Pa, ujutru silaža i koncentrat. Dobro. I posle bacimo seno, uveče dajemo isto tako silažu, koncentrat. I opet bacimo seno, slamu neki put, malo oni zahtevaju malo i slamu i tako. Kažemo, ovdje si ti napravio i ovane lepe ispuste i... Dole izlaze đubrivo samo, dole smo napravili đubranu. Jel da? Šta se radi sa stajskim đubrivom? Ima interesenata za kupovinu stajskim đubrivom? Da, to tu nekome nešto damo za baštu. Pa ovo sve teramo na svoje njive. Da, vi u stvari vaše njive hranite vašim đubrivom. Da, stajskom đubrivom. Koliko hektara u ovom momentu vi obrađujete? Da biste mogli da vašu farmu obslužite sa hranom? Imamo oko 40 hektara. Plus neke livade, detaljne to. 40, znači ima dovoljno, ne dokupljujete hranu? Pa ne dokupljujete, ako koncentrat kupujemo, ako zapne, dokupi se sa sve, zavisi do godine. Koliko ste bala spremili za ovu zimu? Jel će biti dovoljno? To ne su. To ne, niste brojali. Imamo pun senjak, ima gore ovo pod najlonom, to znači ima dosta. Koji je najteži posao? Nekad je bio... Treba da ima negdje oko, možda 400-500 rolke. Jel da? Treba da ima. Ima. Kažu nekad baliranje dok nije bilo balirke bio najteži posao. Pa nije nikad težak posao koga voli da ga radi. Jel volite da radite? Ja volim, radim i nikad mi ništa nije teško. Ovo je jedan ciklus, 11 meseci ili 12, koliko treba jedan u tomu? Pa sve zavis, ima, pa ja boga mi 5-6 meseci treba. Sad imaju koliko kilograma? Pa tu su. Oko 400, možda i nešto više. Vi ih tovite, znači za 11 meseci oni dobiju još 200, 600, 700 kila? Pa prosjek, to smo oko 600 kila, 700, sve zavisi. Sa 600 kila idu? Kako, neka grupa izađe ne ide oko 600 kila, kad se da sve. Gde je tržište, Jovane? Pa trenutno dajemo dosi grčica. I, dobro, gde je inače ranijih godina? Ko su kupci bili? Pa, pazarci. Pazarci. Pazarci su bili, pa sad sarađujemo sa DOS-om, što kaže, lepo prolazimo. Sveti Jovan donao je, Boga mi, uvećao stado, jel da? Pojagnjile se dve ovce za noćas ili jutros? Danas, u roku od sat vremena. Stvarno. A kako same se ojagnjile, Jovane, jel im pomogneš malo ili kako? Nekad pomognemo i tako. Ali mogu i same? Da. Su zdravi jaganjci, sve okej? Zdravi, hvala Bogu, sve dobro. Jel su ih zadojile? Pa ja mislim da jesu. Jel tako? Izgleda da, evo ga, sad ga vidimo,
Bukvalno možda ima par sati, jel da? Da, ne mogu ja više dolazim. To je sve Ile de France? Da, da. Evo, reci nam malo, zbog čega se opredelio za Ile de France? Pa za sebe to, ništa drugo. Malo za nas, malo za prodaju i to. Kažu da je u šumadijskim oborima najzastupljeniji Ile de France. Da li je to zbog te plodnosti? Pa da. U ovom momentu koliko je grla? Pa 10 ovaca. 10 ovaca. A jaganjaca? Pa sad trenutno treba da ima možda i 9. I gde im je Ovan predvodnik? Tu je glavni. Tu je on. Jel dobro, Ovan je isto... Gde je kupljen, nabavljen? Tu sam u selu kupio, stalno kupujem ovaj. Jel da? Da, menjamo. Menjate, zbog genetike, zbog čega? Pa ne bi svoje potomstvo. Koji je prosek jaganjaca godišnje po jednoj ovci? Pa sve zavisi, sad su se sve su skoro po 2. Sad dalje za... Ali godišnje po ovci bude koliko jaganjaca? Pa ima kad ima po 3, ima po 4. 3-4. Sa koliko kilograma ih prodajete najčešće? Po 30, 35-40 kilo. Jovane, razuđena farma, evo, krave su na više mesta, ovde su sad zasušene. Da, da, tu su nam zasušene koje su bataljene od muže, a gore su ove što se tele i koje muze. Koliko ovaj period njihovog, dok se ne otele, koliko traje taj period? Pa tu ovde su oko 2 meseca tu. 2 meseca. 2 meseca tu, pa posle prebacujemo gore u gornju štalu. Koliko je bilo najviše teladi jedna krava otelila na vašem? Pa 2. 2? Da. Ne bude 3? Pa, kod nas se nije dešava. Nije se dešava. Koliko se razlikuje struktura obroka zasušenih goveda od muznih? Pa sad su on trenutno na nekih 2 kg hrane ujutru i 2 kg ujutru. Uveć, a ove dobiju gore po... Malo više ili? Više, više, koje se muzu i... Ima li problema sa sterilitetom goveda? Pa sad trenutno kod nas nema. A je bilo? Imalo, imalo. Šta je tu najčešći uzrok? Da li ovaj vezani sistem malo utiče ipak? Ipak kad su na otvorenom, kad se kreću, kažu da im to više pogoduje, ali vi sad ne možete to da imamo. Pa nemamo trenutno to, planiramo nešto da proširimo, neki jednu štalu da napravimo veću, ali to otom potom ako bude i malo uslova i ostatak. Rasni sastav isključivo simentalski ili ima nekog mešanog? Pa nešto, kao je tu sad ovo ispalo, nešto mešano šta je. Malo je bilo mešano, gore smo videli bikove bez rogova. Pa to smo, ja mislim... Malo pozitivno angus, ali... To smo kupili, to jedno smo kupili, jedno je naše. I ove dve su junice naše. S obzirom na to da je... mlečno govedarstvo i uopšte govedarstvo na samom vrhu poljoprivredne proizvodnje, ali je sada poprilično ugroženo. Kako se ti boriš sad sa svim problemima? Koji su najveći problemi sa kojima se suočava jedan stočar s obzirom na to da se zaista smanjuje broj grla u poslednjih godina? Pa smanjuje se broj grla mnogo. U selu kako stoje stvari? Pa ima 90 kuća koje su prodale krave, uništile zbog cena mleka, zbog cena bilo čega. Cena nas najviše... ubiva. Trenutno je cena mleka bila, sad malo su podigli. Koliko je sad cena u ovom otkupu? Pa sad je trenutno bila 70 dinara. Ipak stočari ulažu u nove objekte, u nova grla. Kako to objašnjavaš? Pa s nekim radom nešto stane, to bikova malo nešto se proda i tako da pokrivate, jedna druga grana pokriva. Ima malo zaduženje, ima nešto tu sa strane, sve po jedno po jedno. Samo radom, sve što je urađeno, to je radom urađeno. Znači, ta stoka, bikovi, neka para legne od tih bikova na gomilu, odradimo nešto. Ali cena kao cena, i sad i bikovi nam pali, mleko nam pada, sve. Koliko bi cena po vama trebalo bude otkupna, da biste vi pokrili vaše troškove? Pa treba da bude... Ta matematika vaša da bi... Treba da bude neki sa sve premijom i da vrate premiju na neki 15 dinara, da bude 100 dinara sa sve premiju, da bi mogo seljak da to... da nešto ostane, da bi mogao da obradi poljoprivredu. Koji način vama država treba pomogne da biste vi uložili i obnovili i povećali fond stočara? Država bi trebala da obrati pažnju na poljoprivrednika, da redovno isplati subvencije, da nam obezbedi dizel gorivo po nekoj cijeni, da bi mi mogli više da odradimo, đubrivo po nekoj cijeni, da nam daju
prije mi je na vreme, sada su dali mene u jesen, na primjer, kad je se nas, kad sam sejao pšenicu, da su mi dali za mateče na grla, ja bi još posejao, ali nisam mogao više, posejao sam neki 14-15 hektara. A koliko biste posejali? Pa posejao bi, na 120 hektara bi posejao. Ne može jedno pravo gazdinstvo i pravi srpski domaćin bez finalnih proizvoda. Šta je bilo ovde na sušenju zimus? To jest još se suši, nije još... Još nije gotovo, ali privodimo kraju. Jel da, ajde, nabrojamo ove kobasica domaća. Domaća, pečenica domaća. To smo ne vadili rebra domaće isto. Fantastična pečenica. Jer to je samo za vaše, dakle nije za tržište, samo za vaše potrebe. Samo svoje opte. I su čvarci? Sve naši proizvod. A pihtije, ko je zaslužen za pihtije? Supruga. Čujemo od vaših komšija ovde da ste zasluženi za obnovu čitave stolarije u vašoj školi. Osnovno i pomogli ste vi i čitavo selo, ali vi ste tu inicirali. Pa ja i tu dva drugara. Jel da? Deca su tu, ajde da idemo i rešili smo da prođemo kroz selo. Zahvaljujem se svim meštanima sela Cerovca. Tu su nam pomogli, izašli u susret koliko ko mogo. Uradili smo deci prozore. Da im bude toplo. Sad smo uradili pomoć direktora isto škole. To smo uradili isto druge strane. Smo uradili, sad smo završili. Sad sam kolačar. 27. Svetog Savu. Jel da? Moja čerka Anđela drži kolač. E, pa lepo. Slavimo gore i tako. I za trpezar ste zaslužni u crkvenoj opštini i to ste isto obnovili. Da, i to smo uradili isto. Zahvaljujem se svim donatorima, najviše našim meštarima sela, koji su nas pomogli. Svaka čast. Polako selo napreduje. Pa idemo polako, korak po korak. Ali mora sve udruženim radom, što bi rekli. Pa udruženje, pomoć, rad. Solidarnošću. Koji su vaši ciljevi sad za narednih par godina? Ništa ne možemo toliko dugo da se... Da planiramo. Kako, šta ispadne, tako radimo i tako. Dobro, na tržište sa nekim proizvodima izlazite? Pa imamo zašto tako neko. Od ovih, ovo je sve za vaše potrebe, a ona... Sve. Što se tiče mleka, to znamo da je... Predajemo mleko, prodajemo bikove, imali smo par svinja, to smo prodali, imali smo za Božić nekih 20 zlatih prasta smo prodali, 5 koliko. Domaća rakija, rakiju pečete, duše, koliko imate stabala, koliko je veliki... Pa nešto, samo za sebe. Samo za sebe. Znači ne učestvujete u stragarima na festivalu? Idemo, obavezno tamo. Obavezno idete. Pa da se vidimo, Bože zdravlje, ove godine na Šumadijskom festivalu. Daj Bože. Da bome. Daj Bože, živeli. Žive, eto. Dobrodošli.